10:25, ovo je vreme za još jedno prelistavanje na Studiju B. Ovoga jutra, Lav Pajkić i Irina. Dobro jutro. Dobro jutro, kako ste? Dobro ili dobar dan? Dobar dan već. Dobar dan. Što se tiče naslovnih strana, vidimo ovu špijunsku aferu koja, ajde kažemo, potresa sa Srbiju. Naslovne strane Blica, posle pisanja Blic ispituje se ko vrbuje po Srbiji, država pokreće istragu afere ruski špijun, srpski telegraf, ruski špijun plaćao generala i sad glavna je tema. Počeo rat za Srbiju, e sad vidimo, čeka se predsjednik. Da, pa ne, lično mislim, to je na neki način i dobar znak. To znači da je Srbija bitan faktor, čini toliko špijuna da sve stranje, ali tako? Pa možemo da primetimo dve stvari, mislim, bar se meni čini, ja sam na kraju krajeva običan voditelj, tako da nisam bezbednosni stručnjak, ali mogu da kažem, pre svega da je interesantno da sad izlazi sve u ovo vreme kada se bliže izbori i tako dalje. Dosta tih nekih tema se sada odjednom plasira. I ko sad plasira upravo to? Ko hoće da nas zarate sa Rusom? Da, to je dobro pitanje. Da počnemo da mrzimo Ruse? Ja ne znam, mislim, kako bih rekao, da razumeo se zoliko u procedure BIA i bezbednosti informativne agencije, ali pretpostavljam da oni dobro znaju šta rade i ko zna šta se sve tu događa iza... Behind scene, da? Behind scene, što kažu, mi ne znamo, jer njihov posao jeste behind scene. I generalno, što se tiče medija koji ih napadaju, ne budu ih napadaju što da otkrivi stvari, jer pa tajna su služba bolje, da budu tajna, ako nisu tajna, onda gube malo smisla. Tako da ja pretpostavljam da ima nekih razloga za to što se događa. Dobro, znači uvijek je, svaki dan imamo nešto i svaki dan imamo neki vid napada na predsjednika Srbije, imali smo tokom vikenda, i evo sad ova sad špijunska afera, i to je neki vid napada, ali evo ovo što je obeležilo jučerašnji dan, napali Vučića što se slikao sa psom, mržnje opozicionih predsjednika uporedili sa Hitlerom. Dobro, evo što vaš komentar izdeli. To je toliko smešta paralela, što sad svi koji imamo sve, to znači da smo Hitler ili ljubitelj Adolfa Hitlera. Mislim, takva vrsta analogija i paralela, tu su tipično ovako za opoziciju. Klasično to, te Twitter paralele koje se koriste, što sad, i Hitler imao dva oka i gospodin Vučić ima također dva oka i evo ovde obojica čuče. Mislim, pošto, kakve su to uopšte paralele, mislim, ali... Da, ali evo baš jedan od komentara kaže, prizor predsjednika sa psom podsjeća na priču o Titu i Rexu. Pa mislim, ja mislim da postoji bezbroj lidera koji su imali sa sobom razne ljubimce, tako da to je sasvim normalno. A šta je to? Šta se to dešava u ljudima? Pa upravo, to je tip, dajte bilo šta samo da gađamo predsjednika Vučića, samo nešto da smislimo da mrzaka, bilo koji razlog, mislim, čovjek bi rekao, ja sam vidio tu sliku, ja sam sjajan slika, meni se jako dopada, ovo je poznao što ja volim ljubimce, imam ja. Ja sam se pitao, evo izašla je sad ova slika na Instagramu, da li će nešto moći se smisliti na osnovu ovoga? I da, imali su u tom nekom njihovom sektoru marketingu, inače za marketing jako loša opozicija, da su rekli, i Hitler imao, sad je to. Tako da, ne znam, mislim, to je u krajnju ruku smešno i mislim kogoda je smisla to. Što ga nismo povedili sa Putinom. Pa da, i Putin da je. I Angela, ja mislim da je Angela nema, ali Macron, svi bi da... Nego sa Hitlerom, da. Također, jučera, pošto smo tu u delu te opozicije, Informer, alo, ja mislim da između ostalog imaju tekst, mislim, svakako u pitanju Beograd na vodi, ali iz različitih uglova, ali suština je da su Đilas i Sergej, tu priče Informer, pljuvali po Beogradu na vodi, a sad se tamo provode. Pa prvo lideri opozicije dokazali da su strašni licemeri Informer. Ko bi rekao da su njih dvojca, da imaju tako duple aršine i da su licemeri. Ja sam stvarno iznenađen, to je nevjerovatno. Ali što da vam kažem? Mislim, to je upravo i pokazatelj njihove politike. Uvijek sve kritikuju, sve im smeta,
a dobro se i oni raduju svim uspesima u praksi, što bi se rekao. Evo ovako, tako su bile njihove izjave. 2014. Beograd na vodi nerealna bajka od koje će biti više štete nego koristi. Potom decembar 2017. ugovor o izgradnji projekta je nepovoljan. Tražit će da se iz tog ugovora izađe, Beograd na vodi vrati Beograđanima. Februar 2018. treba raskinuti besmisleni ugovor o Beogradu na vodi, neko mora da dođe da nakaže da nema tog projekta. I projekat Beograd na vodi nikad neće biti završen, to je izrečeno 2018. Vlast je toliko nesposobna da što više urede, štete će biti veće. Znači, sad njih dvojica tu sede u jednoj bajci, na nezavršenom prostoru izgleda tako da... Ne, pa mislim, to je smešno. Stvar, to upravo na neki način sami sebe oni stalno poklope izjavama i njihovim reakcijama i događaju, evo sad vidimo i da slobodno vreme, pretpostavljam da oni uživaju generalno dobro, vode, vode se šetaju dole. To je stvarno lepo. Da, to je stvarno lepo i pretpostavljam da je predstavniku države i svima je drago da oni uživaju to, jer i oni su na neki način, ja tako i oni su građani, trebali bi da uživaju. Tako da, ali sigurno je lepše nego kada su tu bile one ruševine, nasukani brodovi, šta je već bilo. Tako da sigurno je život ovako bio lepši Titar, a i Sava Nova je opak ostavljeno da jeste. Jeste, Sava Nova je dole. Jedno ovako lepo mesto, tako da dobar izbor mogu da pohvalim. Dobro, ali šta govori uopšte o toj opoziciji? Znači, jedan dan jedno pričaju, pa onda drugi dan drugo pričaju, pa treći dan treće. Pa upravo to, njima je samo cilj, imaju oni više generalno tu ruta do tog cilja, ali da je da se ili diskredituje predsjednik ili na brzinu da se da neka kritika, samo da se ode još korak napred u tim nekim njihovim napadima i sl. Oni smatraju, to ih je neko savjetovao sa zapada ili ja ne znam, pa da, ali evo, u ovom postoju kaže Đilas tera sad Sergeja da izađe na izbore, da li ga tera? Uproto, samo ih savjetuju, samo napadaj, šta god se predlože, vi radite kontra. I onda oni uđu u jednu potpuno smešnu situaciju da kada je nešto stvarno objektivno dobro i svi kažu, e, ovo je stvarno lepo kao, ne znam ja, što se rekonstruiše neki park ili trg ili, e, i tu će kritiku. I onda je to stvarno neverovatno. A što se tiče ovoga, pa mislim, taktika Đilasova da svakog opozicionog predstavnika nazove da on nije prava opozicija samo zato što nije sa njim, je stvarno kontraproduktivna i ja verujem da je sada u nevolji zato što Trifunović, uskoro će morati Trifunoviću da kaže da nije prava opozicija i šta će ono da... Imamo sad Šapića koji je rekao da izlazi na izbore i ulazi u kampanju, opet imamo s druge strane i taj demokratski blok, vidimo Gordanu Čomić i još par njih koji hoće da se ocepe, pa sada da naprave koaliciju sa strankom Borisa Tadića. Pa ideja je da stranke izlaze na izbore, to im je posao, tako da bojkotovanje izbora, posebno sa tako malim procesom. Da li ta ideja o bojkotovanju, da će propasti? Ne, prvo što će svi zasigurno propasti, a druga stvar što to na neki način sigurno se tumači u svetu kao prljavi proces opozicije. To je prljavi proces i niko ne očekuje i ne bi trebao zapravo da bojkotuje izbore. Zapravo što se tiče Šapića, mogu da kažem, to je moj jedini pametan potez ovako u duže vreme. Hoćeš ga pohvaliti u svoje emisije, pošto se uključite u kritici? Sad ne znam, no za ovo ću, možda hoće ga pohvaliti. Čovjek bi rekao, možda mu neki tu od funkcionera naložio da izađe na izbore. To mi je, mnogo mi je to pametna nekako odluka, nije mi to tipično nešto. Nije mi nešto to. Dobro. Ja od svega ovoga biram intervju Nenada Jezdića u današnjoj Politici. Ima nečeg plemenitog u modernoj hajduči. Nismo dovoljno savladali veštinu što znači voleti svoju zemlju i pripadati svom narodu. Mislim da su se te kategorije pogubile u našim različitostima. Ljudi su izgubili ono što je iskonsko, osnovno, da čovjek mora biti čovjek. Da, mislim, to je jedna jako bitna stvar što ljudi je često priviđaju ovde u Srbiji. Nekako, toliko smo se navikli da su umetnici moraju da budu buntovnici, da moraju da kritikuju sve, da su oni kao nešto... Ali to je
malograđanski pogled na umetnost i većina naših umetnika stvarno tako i voli da se ponaša. Ali pravi umetnici žele upravo da uzdižu svoju državu, da podržavaju. Na kraju krajeva su patriotski. Veliki, najveći umetnici kroz istoriju sveta su zapravo u isto vreme bili patriote. Ne znam, otac montaže i jednog sovjetskog filma Lev Kulašov, Sergej Eisenstein, jesu zapravo bili pre svega ljudi koji podržavaju tada Sovjetski savez. John Ford je bio čovjek koji zapravo pravio vrhunske filmove, ali je pravio vrhunske patriotske američke filmove i tako dalje. Tako da trebaju se podržavati, ja mislim, uvek umetnici kada imaju neku patriotsku ideju. A šta je sad ovde problem? Jezdić je imao taj patriotski potez, velika i bitna stvar da se otvori autoput, to je velika stvar za Srbiju, šta god hoćemo može da kaže, ali čini se da je to velika stvar za Srbiju. I on kada je imao svoju, kada je izvršao svoj posao, to njegov posao bio da se tamo pojavi, a verujem da je podržavao takvu inicijativu, inače se ne bi ni pojavio u drugom smislu, on je podržao kao umetnik jednu patriotsku stvar u Srbiji, a naravno, imajući u vidu, evo sada i vidimo, da je nijedan finansiran od strane Albanaca, Đilas od strane Zapada i koga svega, njima to nije bilo dobro. I oni su zato čoveka i kritikovali. I to manje ima veze što on dalje podržao Vučića ili ne. Nego će oni uvijek kritikuju sve što je patriotska ideja, sve što je nacionalna ideja i sve što je zapravo dobro za ovu državu, njima nije dobro. Tako da, dobro, osim kafa u Sava Novi, tu im sve ime sigurno ok. Ali generalno, što se tiče ovih drugih stvari, oni će uvijek da napadaju sve što i napada će svakog koji ih podrži. Oni imaju tu, znate, ja sam to isto preživio, oni prave tu kampanju kada vi slučajno izjavite da vam se dopada neka inicijativa predsjednika Vučića ili slično, oni prave kampanju koja treba najstrašnije da vas vređa, da vas to više uništi ovako u životu, da vas napada i sve slično, da bi se vi osjetili nesigurni u toj vašoj dnevi, da vam ne padne na pamet, da opet možda slučajno nešto podržite. To je mafijaški jedan postupak i moram da kažem da i nisam iznenađen da oni se koriste tim postupkom imajući u vidu da i dobijaju sredstvo raznih mafijaša. E, sa druge strane, mislim da kada govorimo o brendiranju Srbije u onom najpozitivnijem smislu i onih prostora Eksiju, to sigurno jeste naš basket. Da. Koliko si u sport, mislim, koliko pratiš sport? Pa, ne toliko. Ja ne vem za Crvenu zvezdu. To je moj otac, ja sam tradicionalno njega nasledio to, ali nisam neki... E, ali nam stiže novi selektor kada je basket u pitanju, divan čovjek, imala sam priliku da ga upoznam, dolazi i daje super rezultate u Sakramentu. To je sad nekako, da, svakako da. Da, svakako. Pošto stiže, bilo je puno napora i od strane Divca i Paspalja i svih da stigne. I evo, kaže, svaki trener sanja da bude selektor Srbije. Eto, to je jedna lepa novina. Istina. Kada govorimo o... Time da se slažemo konkretno. Ljudi, jesi teo da kažeš? Ne, sve ja kažem, se slažem sa time sve i sve. To je to. Je li imao nekih novina u emisiju? Pa evo, moram da kažem, evo nam dve godine, sad emisija bila je u novembru, tako da smo veoma srećni, zadovoljni, neću više da obuzimam vreme, tako da hvala da se ovom prilikom zahvalim svim i vašim gledocima, jer i na vašoj televiziji se takođe emituje i da se zahvalim svima što su bili, eto, znate, sve ove dve godine. Lav Pajkić je bio naš gost u predstavljanju, Irina, hvala ti. Možete ovo predstavljanje pogledati na YouTube-u vrlo brzo, već po završetku jutarnjih programa.